Rok za plaćanje prve rate poreza na imovinu istekao je sa današnjim danom. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja, a kazne su znatno snižene. Što se tiče propisanih kazni, one su zakonom o poreskom postupku i poreskoj administraciji sada promenjene i smanjene su sa onih famoznih 50.000 na 5.000. Tako da to je nešto što je zakon propisao. Međutim, danas je zadnji dan za plaćanje akontacije bez obračuna kamate. Od sutra, ukoliko se sutra plati rata, bit će na nekih par dinara, zavisno od toga koliki iznos rate, kamate. Kamata se obračunava po sada važećoj stopi 14,5% na godišnjem nivou. Znači, praktično za mesec dana to je negde oko 1,2%. Za jedan dan to je minimalna kamata, neka građani uvećaju svoj iznos uplate ukoliko plaćaju sutra, preko sutra, onda će sve biti u redu. Mi za jedan dan kašnjenja, dva dana nećemo verovatno pisati kasno. Prvi kvartal je u poređenju sa ostatkom godine najslabiji kada je naplata poreza u pitanju, ali su u lokalnoj upravi za finansije zadovoljni procentom naplate. Očekujem da će i danas i sutra i do kraja nedelje biti dobra naplata poreza. Što se tiče ostalih kvartala, porez se više plaća nakon dobijanja rešenja. Pa mi očekujemo da početkom maja već budemo na terenu sa rešenjima za 2016. godinu, tako da će za drugi kvartal verovatno i stići rešenje, ali ako ne stigne, da podsjetim građane da je drugi kvartal isti kao i prvi ukoliko ne dođe do uručenja rešenja. Rokovi za kvartalno plaćanje poreza su 14. februar, 15. maj, 14. avgust i 14. novembar, ali će doći do pomeranja ukoliko je neki od datuma nedelja.